Međunarodni dan tolerancije obeležava se 16. novembra. U predškolskoj ustanovi Bajka ovaj dan obeležen je fizičkim aktivnostima dece kroz igru i druženje, ali i učenje da budu tolerantni ako izgube, da poštuju svoje drugare i iznad svega da uvažavaju pravo na različitost. Obzirom da je danas dan tolerancije, napravili smo varijantu da deca kroz igru, kroz fizičko vežbanje, kroz određene igre uče o toleranciji, da pomažu jedni drugima, da zajedno prelaze prepreke. Igre su bile takmičarskog karaktera, da njima da neku dodatnu draž i uživanje, tako da potrudili smo se da imamo takav pristup da kroz igru prenesemo deci šta znači tolerancija i da o tome uče. Predškolska ustanova Bajka danas obeležava Međunarodni dan tolerancije koji se inače obeležava 16. novembra. Deca su najpre razgovarala sa vaspitačima na temu tolerancije, zašto je važno da budemo dobri drugari i da se međusobno poštujemo. Tolerantno ili netolerantno ponašanje nije urođeno, ono se uči, a kao podloga tolerancije jeste empatija, odnosno međusobno razumevanje drugih. Deca su danas imala priliku da kroz razne kreativne radionice sa vaspitačima razgovaraju na temu tolerancije, međutim ono što bih ja posebno naglasila, a to je da smo mi odlučili da ovaj dan danas obeležimo kroz sportske aktivnosti. Znamo da su sport i fizičke aktivnosti jako važni za rast i razvoj dece, međutim timski rad i međusobno angažovanje takođe uče decu o toleranciji. Tolerancija u sportskim aktivnostima je jako važna i ona se vidi kroz fer igru, kroz iskrenost, kroz poštovanje sebe, ali takođe i kroz poštovanje drugih, ali takođe uči decu kako da se nose sa eventualnom konkurencijom, pobedom i porazom. U ovome nam je danas pomogao profesor fizičkog vaspitanja Nikola Dojčinović, koji je uveo decu kroz igru u fizičke aktivnosti koje je potpuno prilagodio uzrastu, a i samoj temi. Poštovanje i uvažavanje onih koji su drugačiji od nas uči se od malih nogu. Tako mališani u vrtiću kroz igru i zabavu uče šta je tolerancija.